poštovani građani Srbije, pomaže Bog svima. Ja ću možda delovati za vas ovo iznenađujuće kada kažem da, evo, iako dolazim iz redova opozicije, smatram da je predlog za budućeg ministra finansija apsolutno na mestu. I dozvolite da to obrazložim. Počevši od oblačenja kolege Siniše Malog, koji mi se dopada jer ima taj staromodni stil koji me neodoljivo podseća na film Kum Francisa Forda Coppole, pa do toga da, evo, po ko zna koji put na visoke državne funkcije dolaze ljudi koji nikakve veze sa Srpskom naprednom strankom nemaju. Dakle, nesumnjiva je sposobnost kako gospodina Siniše Malog, tako i Ane Brnabić da dođu na najviše državne funkcije mimo stranke na vlasti, a da nemaju dana bilo kakvih političkih aktivnosti u toj stranci. I tu se onda postavlja jedno za mene bolno pitanje, da li je moguće da Srpska napredna stranka nema ni jednog svog kandidata iz redova Srpske napredne stranke za ministra finansija, čime se bavi recimo ekonomski savet Srpske napredne stranke da ima uglednih i ozbiljnih ljudi? Zar je moguće da za 6 godina vi ne možete da iznedrite ni jednog kadra iz redova Srpske napredne stranke, već neprestano morate da posežete za ljudima iz paralelnog sistema vlasti u Srbiji, ljudima koji nikada nisu svoj autoritet proverili na izborima, ljudima koji dolaze po privatnim i, rekao bih, nekim stranim linijama, a koji svakako ne dolaze iz redova Srpske napredne stranke? Dakle, ko bi od pristalica Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije glasao za vas da je znao da će Ana Brnabić biti predsednik vlade, a Siniša Mali ministar financija? Pa retko koji od onih koji su članovi Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije. Oni su glasali za nešto drugo, a dobili su ovo. Ono što je ovde vrlo zanimljivo i karakteristično jeste da se vi neprestano, ja vas u tome apsolutno podržavam, pozivate na to da je neko upropastio državu Srbiju pre vašeg dolaska na vlast, ja se sa tim slažem da se razumemo, i evo vi već punih 6 godina popravljate to što je neko pre vas upropastio. Međutim, ima tu jedna sitnica, ko je bio to pre vas? Da nije bio SPS sa kojim ste sada u vlasti? Da nije bio Aleksandar Vulin sa kojim ste sada u vlasti? Da niste i vi oličeni u Aleksandru Vučiću 90-ih bili na vlast i upropaštavali ovu državu? Pa onda oni koji su bili od 2000-te na ovamo i koji sa vama sede na vlasti, kao Dragan Marković Palma, kao Rasim Ljajić, jesu oni upropastili beše ovu državu? Pa vi sad to popravljate. Čisto da građani znaju na koga tačno mislite kad kažete da su oni pre vas upropastili. Ja mislim da vi mislite i na određene vaše sadašnje koalicijone partnere i u pravu ste. Potpuno ste u pravu. Ali tu dolazimo do najzanimljivijeg dela priče. Vaš kandidat za ministra financija, gospodin Siniša Mali, je simbol te vlasti protiv koje se vi borite. On je simbol te pljačkaške vlasti post 5. oktobra, koja je uništila domaću privredu, domaće bankarstvo i sve ono što je bio ekonomski domaći interes države Srbije. Dakle, ako ste protiv žutog preduzeća, kako ga nazivam, ako ste protiv te vlasti pre 2012. pa kako čoveka koji je simbol te vlasti, koji je bio pomoćnik ministra privrede 2001. koji je bio direktor centra za privatizaciju unutar tog ministarstva 2001. do 2003. danas predlažete, verovali li ne, za šta? Za ministra za finansije. A evo fotografije iz te 2001. Siniša Mali, Mirko Cvetković i Aleksandar Vlahović, tada na čelu Ministarstva privrede i privatizacije u Srbiji. One pljačkaške privatizacije koju vi sa pravom ističete ovde svaki put da je bila grobar srpske ekonomije. Molim vas da objasnite prvo vašim članovima, članovima Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije, zašto grobare srpske ekonomije danas birate za ministre finansija. Nije stvar u tome što se tiče lažnih diploma, i tu je gospodin Siniša Mali simbol vaše vlasti i treba da dođe na ovo mesto. Jer ako već se favorizuju oni sa kupljenim diplomama i doktoratima koji su plagirani, on je odličan kandidat. Znači, iz tog ugla gledano, on zaslužuje da dođe na to mesto. Ja sam već rekao i ponovit ću, naš predsednik vlade Ana Brnabić je danas ovde uhvaćena kako govori neistinu.
da u vreme kada je gospodin Siniša Mali bio na čelu Centra za tendere i čitavog tog procesa privatizacije od 2001. do 2003. znači kompletno zakonodavstvo pljačkaške privatizacije, kompletna primena pljačkaške privatizacije je delo vašeg budućeg ministra financija. A od predsednika vlade smo čuli da on u to vreme nije učestvovao ni u kakvoj problematičnoj privatizaciji. A onda se ispostavilo da je u to vreme privatizovan Sartid, Večernje novosti, Keramika Kanjiža, Jugoremedija i druge sporne pljačkaške privatizacije. Ko je to radio? Siniša Mali. Znači, sledeći put vas molim, kad budete tražili odgovornost oni koji su uništili državu pre vas, da se javite vašem budućem ministru financija. E sad dolazimo do sledeće problematike. Ne bih se vraćao na onih 300 univerzitetskih profesora koji traže da se poništi doktora Siniše Malog, na sve te dokaze koji govore o tome da nijedna komisija ni nivou univerziteta nikada nije formirana da proveri njegov doktorat, što je takođe neistina ono što je govorila predsednik vlade na tu temu. Ono što je ovde važno, gospodin Mali je zaista stručnjak za tendere i još iz tog vremena žutog preduzeća on je zapravo izučio kako se organizuju tenderi za novogodišnje rasvete, kako za jelke od 83.000 evra. Znači, on je došao pripremljen na funkcije na koje ste ga vi postavili. On je izučio školu u vreme Demokratske stranke, a primenio u praksi u vreme Srpske napredne stranke. On je simbol te simbioze bivšeg i sadašnjeg vašeg režima. On zato treba da dođe na mesto ministra financija, jer je to dokaz onoga što mi tvrdimo, da se ništa u Srbiji nije promenilo i da oni koji su ranije vladali, uništavali, evo ih dolaze, ponovo vladaju i uništavaju. Dakle, ja zato podržavam njegov izbor, jer će to da razotkrije vaše laži u smislu da ste vi doneli nešto novo i vi ste sad nešto promenili. A isti kadrovi koji su uništili državu sada su, jeli, vaši kadrovi. Naravno, ono što je ovde veoma interesantno jeste kada je gospodin Siniša Mali odgovarao na pitanje od čega plaća 60.000 evra godišnje školarine svoje dece i rekao da to finansiraju određeni njegovi prijatelji iz inostranstva. Što je legitimno, imate prijatelje, oni finansiraju školarinu vaše dece. Jedino što niste rekli ko su vam ti prijatelji. Pa bih ja voleo da postavim pitanje da nije jedan od tih prijatelja iz Stanko Subotić Cane, jedan od osnivača Srpske napredne stranke, kome ste inače bili konsultant u njegovoj firmi Futura Plus, ako se ja ne varam, a vi potvrdite da li je to istina ili nije. Da nije možda Stanko Subotić Cane, koji je bio gonjen krivično za šverc cigareta u ovoj državi, pre dolaska na vlast Srpske napredne stranke, a po dolasku Srpske napredne stranke na vlast naprasno oslobođen tih optužbi, možda izvor političke moći zbog koje, preko koje vi dolazite polako na određene funkcije u ovom društvu. Prvo gradonačelnika Beograda, a sada ministra financija. Mimo Srpske napredne stranke, koja vas nikada nije predložila ni na jednu funkciju. A da bih to dokazao, evo vam najboljeg primjera. Jedino što smo čuli od predsednika vlade kao argument da vi postanete ministar financija jeste vaš rezultat u Beogradu. A ja vam kažem, pa vi se stidite vašeg gradonačelnika Beograda, jer ga niste stavili čak ni na prvo mesto na lokalnoj gradskoj izbornoj listi za izbore u Beogradu. I sada ga skidate sa mesta gradonačelnika, jer da je on dobro radio, pa vi biste ga ostavili još jedan mandat da završi taj dobar posao. Ne, nego sad će onda ode sa tog mesta na drugo mesto, jer je dobro radio. Pa što ste onda stavili javne ličnosti doktora Zorana Radojičića i druge na čelo te liste kad ste imali tako vrhunskog gradonačelnika? Pa zato što ste se stideli Siniše Malog i što ste se krili iza javnih ličnosti. Inače biste nazvali vašu lokalnu gradsku listu na izborima u Beogradu Srpska napredna stranka doktor Siniša Mali. Ali nešto nisam video da ste je tako nazvali, jer niti je doktor, niti ga hvalite i ponosite se njime, nego se krijete iza javnih ličnosti, naravno Aleksandra Vučića. Ono što je vrlo karakteristično u bogatoj biografiji pljačkaških privatizacija budućeg ministra financija jeste jedna od prvih privatizacija fabrike vagona Bratstvo iz Subotice, koju je na jedan veoma simpatičan način u svoje vreme prodao, zamislite kome, svom ocu. I onda je ta firma posle samo nekoliko godina propala. A oni izvukli novac, dali hipoteke na određene potencijale te fabrike i obogatili se,
a vratili državi vlasništvo nad ovom fabrikom iz Subotice i to je samo jedna od stotina neuspešnih privatizacija u Srbiji. I sada čovek koji sa svojim ocem nije mogao uspešno da vodi jednu firmu koju je privatizovao na krajnje sumnjiv način za vreme dok je bio savjetnik, odnosno direktor u Agenciji za privatizaciju, nama treba da bude ministar finansija, a firmu koju je privatizovao on i njegova porodica doveo je do stečaja, poništenja privatizacije i vraćanja u državno vlasništvo, da država vidi šta će sa tim. Ja se nadam da neće tako i kad prestane da bude ministar finansija da nam vrati državu Srbiju, da mi vidimo šta ćemo sa njom nakon njegovog mandata. Ovde je naravno bilo puno reči o raznim zanimljivim stvarima kada se tiče bogate biografije gospodina Siniše Malog. O tome da je imao 45 bankovnih računa, da se od toga 17 vodi na njegovo ime, a 21 na ime njegove supruge. Prosto, zašto vam, gospodine budući ministre, treba 45 bankarskih računa? Čime se vi to, jeli, bavite? E, to je ovako zanimljiva tema i o tome bi mogla se kaže koja reč. Kako ste, recimo, 15. novembra 2012. uplatili 47.000 evra u kešu na svoj račun? Kako je vaša supruga na svoj bankovni račun položila 125.000 evra u gotovini od 2006. do 2013. Da nikada niste objasnili poreklo vaše imovine. Da nikada niste objasnili poreklo toga keša. To je problem države Srbije. Nemamo zakon o ispitivanju porekla imovine političara i tajkuna koji ste obećali pre 6 godina i evo nema ga. Zašto? Pa zato što bi prvi morao da bude Siniša Mali predmet ispitivanja porekla imovine i ovoga keša. Naravno, već smo čuli o offshore kompanijama, o 24 stana u Bugarskoj, istina nismo čuli ova 3 stana u luksuznom kompleksu Oaza u centru Beograda, možda predsednik vlade može da nam kaže nešto o tome otkud gospodinu Siniši Malom 3 luksuzna stana u centru Beograda, verovatno od plate gradonačelnika od 100.000 dinara, pretpostavljam, ili možda kao vi je uštedeo umeđu vremenu, pa kao vi kupio stan od 500.000 evra na Dedinju, a plata vam samo 100.000 dinara, pa valjda vraćate kreditnu ratu od 150.000 dinara, od te plate od 100.000 dinara. Dakle, ajmo jednom konačno da utvrdimo poreklo imovine političara. Evo ja prvi da budem predmet tog zakona. Pa onda svi ostali. Znači, ajmo da vidimo odakle bre vama političarima pare. Odakle vama ministrima pare. Odakle vama tolike stotine hiljada u kešu koju vi polažete u banku. Ili kao što je lepo objasnio gospodin Siniša Mali, da je to njegova supruga nasledila od oca, našla gotovinu u nekoj fioci u porodičnoj zaostavštini. Pa ko može da veruje u te bajke, gospodine Mali? Ko može da veruje u te bajke? Vi ste u svoje vreme čak dobili na poklon državno zemljište koje je kasnije Privredni sud u Pančevu morao svojom presudom da vrati državi. Jer ste raznim malverzacijama prisvojili 10 hektara državnog poljoprivrednog zemljišta. I počeli da proizvodite na njemu. Pa čekajte, ajmo svi da prisvojimo državno poljoprivredno zemljište i počnemo proizvodimo na njemu. Ili to može samo Siniša Mali i njegova porodica u ovoj državi? Kažu tajkuni. To je inače jedna od meni omiljenih političkih delova programa Srpske napredne stranke. Kaže predsednik Aleksandar Vučić u svoje vreme problem u Srbiji predstavljaju Mišković i njegovi tajkuni. A onda na proslavi 25 godina Delte počasno mesto pored Miroslava Miškovića, jel prepoznajete ko je? Siniša Mali, budući ministar finansija u vladi Republike Srbije. Pa čekajte, su problem tajkuni i Mišković? Ili šta, ja ne razumem više. Ili je Mišković dobar? Čim šaljete Sinišu Malog, vašeg glavnog čoveka, da sedi na počasnom mestu na prostori Delta Honda? Ili je Mišković loš? Pa treba završiti u zatvoru. Ali ne može jedno i drugo. Ne može Mišković da služi za reklamu Aleksandru Vučiću da se bori protiv tajkuna, a posle toga da pošalje Sinišu Malog na proslavu 25 godina Delta Hondinga i da sedi na počasnom mestu, pored Miroslava Miškovića. Čekajte ljudi, malo šizofrenično priznaćete. Dakle, ono što je ovde problem je što i naš predsednik vlade, uvažena Ana Brnabić, je poslovala sa Sinišom Malom svoje vreme, čak su imali zajedničku firmu koja je osnovala 2015. godine Energy and Innovation sa kontroverznim beogradskim advokatom Igorom Isailovićem, najpoverljivijim advokatom Siniše Malog, koji je učestvovao u svim njegovim poslovnim aktivnostima. Dakle, oni ne samo da su školski drugovi, Brnabić i Mali,
Oni su imali i zajedničke firme iz kojih su se sada povlačili da bi glumeli da nemaju nikakve veze i da mi ne možemo onda da otkrijemo poreklo njihovog keša koje oni polažu u banki. Ne možemo zato što nemamo zakon o ispitivanju porekla imovine koji vi nećete da donesete već 6 godina. Ali bilo bi zanimljivo da nam objasnite vaše poslovne zajedničke aktivnosti. Ili recimo da nam objasnite doprinos Siniše Malog, verovali ili ne, u desetinama upravnih odbora u kojima je on sedeo i danas sedi. U desetinama upravnih odbora. Pazite ovo, Siniša Mali, predsednik upravnog odbora u Fiat automobili Srbije, predsednik upravnog odbora u Komercijalnoj banci, član upravnog odbora Kliničkog centra Srbije, trenutno predsednik nadzornog odbora kompanije Air Srbija. Gospodin Mali, pa vi ste Superman. Vi toliko imate vremena da vi možete da vodite ovolike kompanije, da budete svuda predsednik upravnog i nadzornog odbora, da radite privatno, da ste se obogatili i da vam ja na kraju objasnim zašto ste se vi vratili u Srbiju. Zato što u Srbiji može lakše da se krade nego na zapadu. I ne možete na zapadu da se obogatite tom brzinom kojom ste se obogatili u Srbiji. Zato ste se vi vratili. A ne zato što volite Srbiju. Vi volite pare koje mogu da se opljačkaju od ovoga naroda i države preko monopola onih koji su na vlasti. I nemojte mi samo pričati o Beogradu i vašim uspesima u Beogradu. Evo da vam ja navedem primer. 295 miliona dinara iz tekuće budžetske rezerve Vlade Republike Srbije za izvršavanje obaveza grada Beograda usled smanjenog obima prihoda budžeta u prošloj godini. 3 puta ste dobili pare od vlade. U oktobru 110 miliona dinara, u decembru 185 miliona dinara, plus ste dobili koliko stotina novozaposlenih i koliko vanredne socijalne pomoći da biste kupili izbore u gradu Beogradu. Dakle, to su vaši rezultati i sa tim se ja slažem. Znači, ja u vašu sposobnost da vi dođete na vlast i da sa vlasti iznosite novac iz raznih monopolskih političkih šema i kombinacija ne sumnjam. Znači, iz tog ugla gledano, vi zaista treba da budete to što predlažu vas. Ali, zašto vi to treba da budete? To je ono završno ključno pitanje. Evo fotografije naslovne strane hrvatskog nedeljnika Globus sa naslovom Siniša Mali Vučićev broj 1. Naime, intervju koji je sa vama radio poznati hrvatski publicista Darko Hudelis kada ste postali gradonačelnik 2014. A podsjetit ću šta je najveći od svih Srba Aleksandar Vučić rekao Darku Hudelistu. Darko Hudelis nije lažao. Darko Hudelis je, za ljude koji ne znaju, najpoznatiji hrvatski publicist. E, u intervjuu tom najpoznatijem hrvatskom publicistu vi ste rekli jednu genijalnu stvar, da ste vi postali predsednik, to jest, izvinjavam se, gradonačelnik Beograda, zahvaljujući tome što vas je preporučio Andrej Vučić. Brat Aleksandra Vučića. Ne Srpska napredna stranka, ne glavni odbor predsedništva Srpske napredne stranke, nego čovek bez funkcije. Zato, kako ste vi u tom intervju rekli, citiram, stvar je u tome što su Vučićev rođeni brat Andrej i moj mlađi brat Predrag Peđa najbolji prijatelji. I ja sam im uvek pomagao. Dobro, odlično. Znači, ovo je kontrausluga. Aha, znači sad sam razumeo poentu zašto ste vi kandidat za ministra financija. Vi ste njima nešto pomagali, pa su oni vama vratili tako što su vas postavili za gradonačelnika Beograda i sada ministra financija. A možda bi predsednik vlade Ana Brnabić mogla nešto da kaže o Predragu Malom, bolje nego da ja o tome govorim. Ono što je zaključak priče, vi dolazite iz paralelnog centra moći u ovoj državi. Vi ne dolazite iz političkog sistema. Vas predlaže brat predsednika države i šalje vas na određene funkcije. Čak ne ni predsednik države, nego njegov brat koji je li dobar drug sa vašim bratom. Pa su čak zajedno dobili batine od žandarmerije na onoj jednoj gej paradi na kojoj ste se pojavili vas dvoje zajedno kao, jeli, pristalice promocije ideologije homoseksualizma u Srbiji. Ključno pitanje za kraj jeste, gde je vaš program? Kako ćete da rešite problem oštećenih radnika u pljačkaškim privatizacijama za koje ste vi odgovorni? Kako ćete da rešite problem bankarske pljačke i posebno kredita indeksiranih u švajcarskim francima? Kako ćete da rešite problem da naše pare iz budžeta konačno idu domaćoj privredi i poljoprivredi, a ne stranim investitorima?